Oj živote, monodrama koju po celom svetu, ali i u Srbiji, izvodi holivudski glumac sa naših prostora. Željko, odnosno Jack Dimić, rađena je po tekstu Josipa Pejakovića. Predstava Oj živote prožima sudbinu čoveka iz naroda koji je otišao na dobrovoljno odsluženje zatvorske kazne umesto brata koji je ubio čoveka. Sudbina svakog čoveka je da se za nešto ili nekog žrtvuje, kaže Dimić, kome je ovo treća monodrama u karijeri. Suština je da smo svi mi ljudi, bez obzira čim se bavimo i gdje god živimo i šta god da radimo, i što je danas, nažalost, najpopularnije, koliko god zarađujem. Ja sam sklon tome i mislim da sam tako vaspitavan da je ljudskost na prvom mjestu i da moj posao kao glumca je prije svega taj da neko ko plati kartu za neki film u kom ja imam ovu ili onu ulogu ili pozorišnu predstavu ili večeras monodramu u vašem gradu, treba da ode srećan što je došao, a ne da mu ja natovarim još jednu muku na njegova ramena. Ovo život je upravo tako i napisan kao tragikomedija, da se publika poistoviti sa likom koji ja radim u nekih 50-ak minuta, da s njim plače, da s njim živi, da s njim diše, da se s njim smije. Jer bez toga teatar, odnosno pozorište, ne postoji. Dimić nije slučajno u Pirotu. Iz poznanstva sa poznatim vajarom Zoranom Mojsilovim rodilo se najprije jedno lepo prijateljstvo koje je doprinjelo da svoj umetnički opus Dimić predstavi i u Pirotu. Preko njegovih radova, jer ja kad sam vidio šta on radi, ja nisam znao ko stoji iza toga. I bilo mi je posebno drago kad sam saznao da je čovjek s naših prostora. I odmah smo se vrlo brzo sprijateljili, nakon toga on mene pozvao u Pirot prošle godine, ja nisam zbog obaveza u Njujorku mogao da budem ovdje, mada već gostovanje bilo dogovoreno. Izvinjavam se ovom prilikom vašem divnom gradu i publici što nisam mogao to da uradim prošle godine, ali evo, žestoko ću vam uzvratiti večeras i nadam se da ćete biti zadovoljni, ali Zoran je, znate šta, ja to moram reći, nešto je moj prijatelj. Zoran je ono što smo poslali u Ameriku, najbolje od najboljih. Jer nemojte zaboraviti, on je veoma priznat u Americi kao umjetnik. I ova saradnja nije jedina. Ja sam mu već rekao danas, kad smo bili na ručku, da šta god on ima u Pirotu, a ima veze s njegovom profesijom, pošto smo iz slične branše, ja ću učiniti sve da budem ponovo gost. Dimić živi na relaciji New York-Beograd. Do sada je ostvario više od 85 uloga na televiziji, filmu i u pozorištu. Trenutno radi na ulozi u filmu Lordana Zafranovića, Zlatni rez 42.